Ja D4. I sada, ajde da vidim lovac F4. Pa sada E3. C3. Dobro, interesantno. Sad ću ja G3. Inače, ja nisam taj potez igrao prije. Skakač D2. Ovo je neki nadobudan ovako igrač. Ajde, lovac D3. Pa, ajde, dama G4, kad je već tako. Znači, ja polako sam se razvio, on ovime imaće problema malo da ubaci ovog u igru. E, fino, ovo mi se potezi već sviđaju kad ovako neko igra. Pa bi ja sada možda čak... Ajde, doći ću tu, da vidim kako će on to neke stvari rješavati. Ajmo ovako. Pa ovako. Pa ovako. Sad vidim, ja bi tako rado tu, što je ovo, što ga ovaj tu izvodi. Pa ja ću to uzeti. To ću ja uzeti jer imam jedan štos. Na to B8 ja sam spremio ovo. Ako uzme ja D6 i eto. Eto, to je bilo to. To je bilo to kad ovako neki frajeri i frajerčići igraju šah. Misle da sve znaju i da su sve vidjeli. Da. Dobro. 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 I sada... Ništa, moramo ovako malo. Moram ovako. Vidim da je ovaj teško da će predati ovaj tip. Vrlo će teško predati. Ali da vidim kako bi mu ja mogao uhapsiti ovog topića. Kako bi mogao uhapsiti topa. Skakaš D3, topa, dođe tu. Ili da ga ovako jednostavno istjeram. Nije mi više interesantan ovaj tip, ali šta će, treba to odraditi. Treba to odraditi do kraja. Opa. Dobro, ajde. Šta će on tu? Ja ću to ovako. Ja sad prijetim dama D5. Da vidim šta će on igrati. Dama D5 prijetim. Odnosno, prijetim da poletim. Tu šah ništa nemam. Nemam ništa. Tako on kaže. Prijetim da poletim. A, ne mogu to vidjeti, vidjeti, vidjeti. Dobro, ajde ovako. Možda sam trebao nešto drugo. Sad ja bez veze. Ajde ovako. Dobro, sad više nije to baš isto, a? Ili je? Malo sam se zaglupirao figure, priznam. Ajde ovako.
Ovo je prijeti nešto, vidi, vidi. Ajde ovako ću. Ajde ovako ću. Da bi na C6 imao da se vratim tu slovcem. Sad se ja polako nekako pakiram svoje figure na nekakvu poziciju. Ajmo ovako. Kako nekad dugo treba da se Što on može uopće, ja ne znam. Može tu, kao... Pa ja tu ne vidim ništa, Bože, šta je meni. Ajde ovako. Sad će na kraju ispast da se ja moram tu doći. Ajde, ovaj šah. Ajde tu. Da li ja dobro vidim to? Ne znam. Sad sam valjda vidio dobro. Na šah kralj F1. Pa mogu i uzeti. Pa ništa, eto, to su ti neki. Ne znam kako da ih nazovem. Eto, ništa, jedna partija sasvim uobičajena gdje ovaj ne vidi neke štoseve, sad bi on igrao dalje. Igrao tu, gnjavio me cijelu partiju. Naglo mi popušta pažnja kada dođem ovako u dobivenu poziciju, to je, evo, ovo je bio primjer. Ok, idemo dalje, idemo u nove pobjede, pozdrav do sljedeće partije i doviđenja. Očekujem neke nove članove na mom kanalu i pozdrav!